Imate nizak pritisak, gospođo. 70 sa 95. Znam ja šta imam. Nego šta si ti meni dole? Nema ništa. A? Nema lekova, gospođo. Nema lekova. Zar da umrem? Nećete da umrete, gospođo. Popite vinjak, dva. To delo isto kao i lek. Sad je još terate i da loče. Nisam rekao da loče. Rekao sam jedan vinjak. Rekli ste dva. Dobro, neka bude dva. Pa gde je taj vinjak? Pa valjda imate malo vinjaka u kući. Crna beda! Žao mi je, gospođo. A bit će sve u redu. Prošli put si mi prepisao za reumu komovicu. A sad za pritisak vinjak. Pa to sve o mom trošku. Pa izvem ti ja to socijalno i zašto ga plaćam kad sama moram da kupujem piće. Sa kolima je sve u redu. Sa kolima sve u redu. A što ću ja da odatne pa...